Jao, brate moj. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro. Evo nas nazad, kao što sam rekao, obećao sam utorak upload i utorak je i došao. Danas se naravno vraćamo na ono što svi volite, a to je da jurimo čitere. Prljave, bedne čitere. Tako da, ukoliko želite da uživate u ovom lovu na bezmozgaše, mogli biste i da se subscribe-ujete kad ste već tu, mislim, ako nije problem. Idemo na 20k, ja se nadam do kraja septembra, s obzirom da nisam objavljivao klipove u julu i, da kažemo, pola avgusta. Također, nemojte da zaboravite da me zapratite na Instagramu, remodonja.st, već više da vas smaram, znam da svaki put to kažem, ali meni znači, tako da, ako imate 2 minuta, braćo, bam. Follow i ja srećen. Neću ni previše da dužim, idemo direktno u klip da vidimo koliko ćemo čitara danas da banujemo. Možda je najjača stvar ikad u stvari gledati ovaj Overwatch i najbolji osjećaj iskreno kad vidite da neko čituje i da ga banujete. Vidjet ćemo da li je ovaj The Suspect danas sumnjiv. Za sada ne radi ništa posebno. Ovdje čuje barem kako je pokupio pušku, tako da... Da znam. Aha, definitivno imamo ovo hack. Video je ovdje nije teo da pikuje. Okrenuo se, sada čeka ovaj da pušuje. Ovaj čak je ovdje i stepovo gore, tako da možda i ovaj drugi ima BH. Ne bi me čudio da ovo neki game cheater protiv cheatera, ali vidimo kako gleda. Gore da vidi gdje se nalazi. Da vidite kako gleda, definitivno čituje, tako da će dobiti dosta. Kako mi je drago, ja kako mi je drago što će dobiti jednu bančugu. Gospodin netoga, headshot. Tačno zna gdje je da vidimo molotov gdje će da baci. Neće baciti nigdje. Jer nema ruke. Kao i svi čiteri. Kao i svi čiteri, ako ćemo realno, ali da vidimo šta će dalje raditi gospodin Suspect. Suspect, ajde onaj tragu konu, možda za ovo drugo nije izgledalo tako sumnjivo, ali da vidimo dalje. Opa, kako se overavaju uglovi, brate, ovako, ako niste znali, ovako treba da izađete ka konektoru sa mida. Evo gospodin, opa, čuo je vrata. I jedan frag. I drugi frag, The Suspect, da vidimo sada video još jednog ovdje. Bacit će Nate da slomi vrata. Krenuo je da buši kao ne znam gdje je. I onda će bam. A džubre malo bezobrazno. Haos, znači haos, stvarno su haos brate ovi likovi. Bacio je molotov puta. Kupio ruke na AliExpress. Sada tu kao skakuće, da ubije svog, uf, jao, kako si dobar, kako si funny, brate moj, lol, umiramo od svi od smeha, ha, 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 svi u komentarima, ha, ha, za idiota. Uuu, jao, koji shoulder pick, aha, aha, kako se krećeš, kako si otac. Jao, pa ti ne padaš uopšte, brate, sad kad defa, malo da ovo imao def, možda bi bila runda za counter teroriste. Za sada, nemam reći iskreno, nemam reći šta ovaj lik radi. Bezobrazno, bezobrazno moram da priznam, ali dobro, ajde. Pogledat ćemo čisto da vidimo zabavu u ovome. Ja stvarno ne vidim kako bi neko mogao da se zabavlja, brate, s tim što čituje. Ovaj molotov je užas. Evo vidimo, ne može ni da prođe zbog ovog molotova, teo je čovjek da skoči, ja. Sada vidi ovdje. Sada mu je jedan levo, a neće da pikuje. O, ima i bunny hop, auto bunny hop. Blackbird! Larry Bird! Blackbird čeka, ma možda i Blackbird ima, uff! Oj, pre fire, brate moj! Znaš gdje su bojice, ajde, ajde. Uff, i Blackbird možda ima cheat. Ali mi je drago što ga je lupio po glavi džubre bezobrazno, bre. Znate koliko ih mrzim, verite mi, znači ja mislim da niko ne mrzi cheatere koliko ih ja mrzim. Ali da vidimo, gospodin sad ima kalaš, rešio je da mu
AWP pretežak, brate, kad ima cheat, tako da... Evo, opet baca ovde nade. To mi vrata. To se inače radi, ovaj. Hunteru bacite nade, slomite vrata kao teror. Bolest. Bolest, stvarno je bolest. Jao, koji pre-fire, kako dobar ovaj suspect, bro. Nevjerojatno, prosto nevjerojatno, iskreno kako gleda čovjek. Blackbird, dobar nade. A šta će da radi... Gospodin suspect, pokupio AWP nazad, aha. Ovo je smoke. Bolje da ga nisi bacio, brate moj. Ovo više šanša. Ali da, zna i onda igra protiv cheatera. Ovde je... ovde je borba cheatera 100%. Ko ima bolji cheat i to je to. Ma da, krenuo da ga puca pre vremena, ovaj... Haos. Ovaj game je haos, iskreno. Ma da dobro, barem Trust Factor tako radi da stavlja cheatere protiv cheatera. Jao, koji quick scope can jest da te nisu zvali iz mlađih dana, a? Ušto mi je drago, brate. Ovo je drugi cheater da tu ubijem, a da banovat ćemo i njega. Zamislite, idem na sledeći onaj case i sad dobijem ovog iz CT-a. To bi bilo zanimljivo. Ali bit će mi drago da banujem ovog debila. Čeka, čeka, čeka. Ja, brate, vidite, ovo trojica ga čekaju u konu, brate. Dobro, kreće se, brate, ko da ima volan, a ne miš. Tako je, bre, ubite ga, džubre jedno, hakersko, bre. Svi ste hakeri, džubre, da li, ajde. Barem ste njega ubili, možemo mu se smijemo, brate, ovo agoniju koju proživljava da suspect, bre. Kako je Sishon izgleda, a? Aha. Dobio je flash. Pa molotov. Sad će Blackbird da ga no-scope-uje kroz zid. Ma baci mu grenade pod noge, 30 HP-a da mu ostane. Gledaj što neće ga buši kao u fazonu. Nemam cheat. Neće da ga buši da ne bude previše providno, a lik u stvari je ono... Najgori hakeri na svetu, brate. Ovi su najviše providni. O, krenuo se da vidi gde mu dolazi lik s leđa, a? Jao, sad ćeš da čekaš leđa. Podine. Nije sačekao Blackbirda, zanimljivo. Ali baš mi je drago što ga jašu, znači... Uff, kako mi je drago... Što igraju cheateri protiv cheatera, znači... Kako džubre malo, brate. Opet ne zna, bro. Opet ne zna. Evident. Griffing i to smo videli da ubio svog, tako da... Bam, brate. Gubi se! Idemo na sljedećeg gospodina koji potencijalno može da dobije ban. Možda i ne. Ko zna, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, realno. Ovo je bio clean. Kažem clean, mislim na clean aim bot i VH. Džubre bre. Verovatno. Neverovatno stvar. Samo da nije win, dobro je. Mislio sam da je tipa neki wingman, nešto to uopšte ne volim da gledamo. Ali Dust 2 competitive. Na Dust dvojici znamo svi da najviše cheatera ima, realno gledano. Ja sam pre neki dan upalio, pošto sam izgubio rank, upalio sam bio da igram matchmaking i pao sam se protiv 5 cheatera protiv mene. 5 cheatera. Da vidimo da suspect kaže 23-13, ništa sumnjivo. Druga statistika, 21% HS, 136 ADR-a. To je čudno, 23 ne znam prošli. Ali da vidimo. Ha. Sad ne znam da ga je čuo. Ili je znao da je tu.
Ok, ima auto bunny hop. I, aha, uzeo je scout, sve mi je jasno. O, sve mi je. Jao, brate moj, jao, brate moj. Monitor, i u stvari, on njih vidi. Pre nego što ih ja vidim, ima bolji monitor od mene, vidite. Ovde je pratio tracere dok ovaj put... Ne znam ja što lupam, iskreno, ne znam ja što lupam, nerviram se od ovakvih idiota, iskreno da budem, ali... Hvala Bogu, rešit ćemo ga se odma. Evident beyond the reason of doubt, evident beyond the doubt, evident green fig. Verdict. I njega šaljemo, bratiću, dalje. Jer ne treba uopšte da bude ovde. Ne treba nam takav lik. Ne treba nam takav lik. I to bi bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog klipa. Kao što sam rekao, došao sam na naplatu. I naplatu sam i dobio, rešili smo se svih čitara, barem onih koje smo videli. Na to sam mislio, ne svih. Volao bih da mogu da se rešim svih čitara, ali nažalost nemam tu moć. Vi naravno, ako ste uživali u klipu, nemojte da zaboravite da bacite taj like, subscribe i zapratite me na Instagramu reman_st. I kao što znate, samo nastavite da igrate deathmatch, nastavite da gledate demoje i nastavite da fragujete.